Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Nismo se ovde u parku skoro videli. Iza nas su i loši vremenski uslovi i brojne druge aktivnosti. Vreme se malo stabilizovalo i Boga mi napreduje se. Jeste mi, naše radove nismo prekidali kad god je bilo moguće raditi. Možda smo jedan, dva dana imali pauzu i evo nas ovde u ovom, kako ga vi zovete, velikom parku, da, ili kako ga drugi zovu, Donjem gradu. Već smo uradili dosta od tog zadnjeg viđanja, od zadnjeg snimanja. Dakle, ovu stazu do Kule smo radili i sa ovom velikom centralnom stazom poprilično dobro napredujemo. To bi trebalo za nekih još 5-6 dana da bude završeno do kraja. Ono što je meni važno da krenemo da radimo ove zelene površine. To sam teo da vas pitam tamo. Da, i ovaj potez izgleda lepo, sad su tu staze ovde, gradilište. Vreme nam to nije dozvoljavalo da radimo zbog svog onog blata i one vode. Evo, danas smo krenuli, hoćemo do narednih nekoliko dana do kraja nedelji. U onoj narednoj nedelji uradimo cijeli taj potez, dakle da izvršimo nivelaciju, da razastremo ovaj humus, da zasadimo travu i da čekamo nekih desetak dana da ta trava prokrije, da taj potez već bude potpuno sređen, da dobije izgled kakav na kraju i treba. I ono što je meni bilo važno da se desi i ranije možda, da ljudi već vide kako će to biti lepo osvetljeno, nije moglo zbog mineral šredera, rekli smo, trebalo je da u četvrtak stignu ovi stubovi i svetiljke, isporuku su nam odložili za narednu nedelju, ali mi intenzivno radimo na betoniranju ovih stopa temeljnih i ajde da kažemo da će tokom naredne nedelje da stigne rasveta i da mi onda vrlo brzo u nekoliko dana postavimo sve te svetiljke i da se ovo i u toku noći vidi lepo da plješti. Dakle, naredna deset dana su važna da završimo sve te poslove i da već dobijemo onu konturu, kao što smo nekako ranije govorili, nekih 80 ili 85% od poslova da bude završen i da već vidimo kako će to. Vidim da se betoniraju ova postolja za stubove. Koliko će tu otprilike biti stubova svetiljki i kako veše, koliko košta samo taj deo? Da, pa trebalo bi da u ovom delu bude 31 ili 32. Da. Dakle, svakako preko 30 ovih stubova i lampiona. Oni su kao na glavnoj onoj stazi, dakle sa onom suzom, kako je zovu. Biće ih na onoj stazi oko kanala, na ovoj centralnoj, biće ih tamo na onoj stazi. Imat ćemo ovde na ovoj maloj stazi koja vodi u Kulu one svetiljke iz zemlje, dakle to su neka vodeća rasveta da se u toku noći vidi ta staza, da se približi taj ulaz u Kulu i to je negde oko nešto malo ispod 4 miliona dinara, dakle nije jeftino. Ali je najbolji kvalitet, dakle minel. Ako se radi, da se radi. Vi tu imate i ostale sadržaje, tu su klupe, korpe za smeće, kad to stiže? Da, pa to ćemo kad završimo sve ovo, znači u ovom trenutku na tome ne radimo. Će klupe biti iste kao što su tamo? Da, trebalo bi da bude sve isto, ali to neće u narednih 20-ak dana dok ne završimo sve ove površine i vrlo brzo ćemo i to završavati. Je tu završen tender, sve? Da, da, da. Koliko tu beše para? Nije tu, nije puno klupa ni planirano, tako da nije tu puno para. Ne znam, možda nekih 300.000, nisam gledao taj podatak, ali je svakako to manji iznos u odnosu na sve ostalo. Ali nećemo, kažem, to za nekih 20 dana ili možda nešto duže, ali kažem, ajde opet nekako se igramo s onim terminima, da malo tipujemo. Dakle, maj, juni, trebalo bi, ja se nadam, negdje do polovine jula, recimo,
završimo i onu stazu i da sve to već bude... Da se poseje trava. Da već bude zeleno i već nekoliko puta košeno. Dakle, možda je taj juli mesec neki termin da mi ovo sve završimo dalje, to polovina jula ili kraj jula, ali svakako bi u juli, pa se ja nadam, sa tempom koji imamo, dakle sada smo pojačali radnu snagu, da eto, ovaj potez završimo i da mi nastavljamo dalje. Tamo gde je bio bazen, hoće li biti samo trava ili planirat eventualno možda? Pa trebamo da pogledamo projekat, tamo će biti još neka sadnja stabala, ali svakako se neće ta površina previše opterećivati niti nekim sadržajima, drvoreom i stablom. Razmišljam eventualno da ima prostora možda za nekakve svirke, za nešto što... Pa to mi ne možemo... To projektanti radi. Da, niti možemo da razmišljamo, niti možemo da odlučimo. Dakle, projekat je završen, vidjet ćemo šta kaže projekat i tako će biti. E sad ono... Tu ide još jedna staza, dakle, pored ule. I otprilike je to to. Kad sve sumirate, koliko će ovo komunalac da košta? Pa mi smo rekli da se krećemo u okviru tih 10 miliona koje smo izdvojili. Mislim da ćemo uspjeti da sa tim parama završimo sve ovo o čemu smo pričali i da ovaj deo parka izgleda kao onaj tamo, dakle, do onoga najlepšega, do samoga sjaja. Do godišnjih odmora će zasijati sve. Pa eto, ja kažem, to je juli mjesec, dalje kažem, 15. ili je kraj jula, ali bi tako nekako trebalo da bude i onda idemo avgust, posle idemo gore na Bašarište, nastavljamo gore da radimo. Sve u svoje vreme. Tako dalje, da. E sad jedno pitanje, prva informacija je stigla da ćemo proći s ovim projektom za Gradić. Jel ćete vi imati tu neke poslove? Ne, mi ne, možda unutar kule neko sređivanje na to se misli zelenog prostora, a kroz projekat je glavno da se srede ove zidine, dakle tu ima dosta nacrtavanja, ove galerije ovde, u samoj kuli ima dosta radova, dakle to će raditi baš stručni ljudi koji se time već dugo bave, jer se mora da radi u kamenu i da se vrati oblik koji je nekada bio i da se radi na način kako se nekad radilo. Dakle, to će raditi drugi, a mi ćemo možda nešto unutar kule, oko nekog zelenila, oko nekog sređivanja biti uključeni.